ništa ne gasi. Skoro sam pravio, prošle godine sam pravio sirće od divnih krušaka, malih. Posle jedno par nedelje sam pravio sirće od tunja. I preko godine, znači dok god pravim ovako pite sa jabukama, onda pravim često sirće od jabuka. I to je potpuno neuporedivo sirće od jabuka u odnosu. To je bilo čega, ovo je domaće. Tako ima lepi miris. I onda kad otvori flašu, sirćite i kada pomirišete, a ono osjećate kao... Znači, ošto se ne osjeća miris sirće, osjećate miris divnih krušaka. E sad, kada se ove jabukice, kada se priprema sirće, ako se svecka na kockice i od ovih ljuskica, onda sirće bude kristalno bistro. Ako se samelje i ova kora i ovaj deo od jabuka, onda bude malo mutnije, pa mora da se sačeka par nedelja da se sirće staloži i postane čisto i bistro. I onda čovjek tako sebi uvek zada neke nove zadatke. Ja stalno uvek pravim sebi još veće dodatne poslove umjesto da se odmorim. Ja kad završim sa slanim, slatkim, onda pređem na nešto drugo, a to je sir.
sjajnom prostoru Žira hotela gde smo bili svedoci uživo i filmom, slikom, rečju i svim ostalim, što kažu, vidovima umetnosti, kako je Bojan napravio jednu sjajnu slatku pitu od jabuka. Pa, dobar dan, već ne znam koji put. Meni je drago da čovjek može da spoji nešto što nije samo profesija, nego nešto što je i neka ljubav. Kada se čovjek malo izmesti iz te neke poslovne realnosti i nekog svakodnevnog života, taj svakodnevni život je malte ne zapušten. Ja želim da ga vratim koliko god je to moguće i uvijek postoji ta neka potajna ljubav prema kulinarstvu i ovo je već, hvala nama na tom pozivu, već ne znam ja po koji put, da jednostavno podelim sve ono što je deo nekog, ne jednog, ali možda čak i više, ali ja se ne hvalim po tom pitanju, je jedan od mojih talenata koje ja stvarno negujem i volim da podelim sa svim dragim ljudima koji su ovdje u životu. Nama je veoma drago da smo bili u prilici da vidimo danas to sve i da snimimo, pošto naravno bio sam više puta svedok u životu kada ljudi tako vole da na neki način, ajde kažemo, malo prostijim rečnikom tračaju o nekome, ma daj, taj nema pojma, taj ne znam, to samo voli da se hvali. Meni je izuzetno drago da smo danas pokazali da u vama leži mnogo talenata, između ostalog i za kulinarstvo, a očekujemo da nam ubrzo i donesu rezultate rada vašeg današnjeg pa da ih probamo. Za kraj bih samo volio da mi kažete, video sam u vašem postu na Facebooku da se radi o nekom starom bakinom receptu koji vi sada... Da, ja sam nekako po tom pitanju vrlo tradicionalan i neko moje vaspitanje koje sam jednostavno nasledio od moje bake, pa onda od svojih roditelja, odnosno od svoje mame, koja je isto bila i koja je danas fenomenalan, kako bih ja to rekao, možda kulinar, onako profesionalno više zvuči. Mislim da ta tradicija koja se neguje u porodici je jako važna i to bih volao da sutra prenesem svoju ćerki, da i ona isto ima tu neku svoju, ne obavezu, ali neku lepotu uživanja, to je ta subota, nedelja, kada se obično pravili tako neki lepi slatkiši, neki kolači. I ovo je jedan jako star recept koji je još moja prabaka pravila, onda moja baka, onda je to moja mama nasledila, to je inače mamina svekrva, odnosno tatina mama, koja je bila izvrsna po pitanju tih starinskih kolača i nekako taj miris koji se nekako subotom i nedeljom prostire u našoj porodici, uvijek me podsjeti na to neko detinjstvo, jer ja sam očigledno jedan veliki dečak koji živi u nekoj bajci, u nekom svom svetu i taj miris me svake nedelje vraća u to neko svoje carstvo i mislim da nije toliko recept, toliko komplikovan to što ste mogli i da vidite, prosto to je neko umeće ili možda neki talenat, neka veština možda, ne znam, ne bih to možda nazvao neka vrsta obrazovanja, ali mislim da kada ste vešti u rukama, onda to može da vam napravi stvarno onako jedan dobar put da napravite i svašta, prosto neke male vajerske, kao neko malo vajersko delo. Recept je pita sa, ja nekada to insistiram da ipak budu jabuke koje su domaćeg porekla. Ja obično na pijaci imam neke svoje divne ljude od kojih kupujem te jabuke i one su, baš se ne razumem tačno, jedino u tome se, na primjer, ne razumem, ne znam tačno nazive, inače razumem se u hortikultura, ali u voćarstvo ne baš u tim nazivima, jer nekako preferiram da to ipak budu domaći proizvodi koji imaju baš taj ukus i taj miris koji daje jednu celinu i jednu lepotu. Jeste veština umesiti to kiselo testo, razviti tu koru, način okretanja,
šta u kom trenutku, kako napraviti film. Mislim, to je nešto što su maltene i zaboravljeni recepti koji ja verujem da procentualno, ja ne znam koliko mladih žena koji dan danas rade, a pogotovo muškarci, ne verujem. Ja sam jedan veoma redak slučaj koji i dan danas voli da uđe u kuhinju, iako moja supruga meni kaže da, ali ti nisi preko nedelje u kuhinji, ali zato sam ja kao glavni kuvar u subotu i nedelju i onda kad napravim, onda to bude prava stvar. I zato za kraj, evo samo ono što me fasciniralo, da nijednog trenutka niste pogledali ni jedan papirić, a to je u stvari potvrda moje teorije da recepti su samo neki okvir. A kuva se srcem, kuva se osjećajima, kuva se nekim generacijskim znanjem i veštinom, što kažem. Pa, iskreno, ja recepte znam napamet. Da li se to nekako urezalo u neku fiokicu, u nekom delu mozga, sigurno jeste. I što je meni fascinantno, da se ja nekada zapitam, ja toliko menjam recepte, znači toliko pravim različite kombinacije da ne uzmem oko da to zapišem. Tako da mi nekada bude iz recepta u recept, odnosno ta pita bude iz meseca u mesec potpuno drugačije, nekako napreduje, dobije na dogradnju, kao u modi, nekako to sve ide, ima taj neki standardni prizvuk, standardnu neku notu, ali uvek postoje neke modne tendencije, tako da sve ono što je moderno ja uvek ubacim i kao neku novinu i onda taj recept izgleda kao jedna savremena kolekcija. Ne gledam uopšte, veoma retko kada gledam, obično kada su torte u pitanju, ali to isto sada već vlada to materiju. I to mi je nekako baš daje mi jednu posebnu draž da uspem da nešto promenim i da prosto nekako posle probam da vidim, a da, to je već drugačije. Kad sam bio student, onda sam imao nekako više vremena, pa sam volao da pravim kolače i onda sam zapisivao, imao mi 7-8 recepta, onako, baš onako, sa nekim određenim šmekom, onako za dušu. I dan danas ih pravim, ali njih moram da pročitam. Ove, koje su standardne varijante, ne, ali njih moram da pročitam. Bilo nam je i nama veoma veliko zadovoljstvo biti sa nama danas u ovom sjajnom prostoru hotela Zira i nadam se da ćemo uskoro da se ponovo družimo da pravimo nešto za naše čitaoce, gledalce i šta da. Hvala vama na pozivu, ja sam uvek raspoložena i uvek ću doći šta god bude bilo novo. Ja obično na Facebook strani svakog vikenda postavim neke svoje recepte, odnosno fotografije svojih nekih poslastica i iskreno ću vam reći da imam više lajkova za to nego za bilo šta drugo po pitanju mode i ovoga, to očigledno najmanje, ali najveći broj lajkova, komentara je u pitanju su. Hvala.